Još nekih 10 dana ostalo nam je do tog 1. septembra. Uveliko se vrše pripreme školskog pribora i svega onoga što može da zatreba đacima u novoj školskoj godini. Međutim, tu su nam i prvaci. Oni koji po prvi put sedaju u školske klupe i za njih je sve to novo. I osim što ih pripremamo, jel te, školskim priborom, treba da ih pripremimo i na te neke nove obaveze. Kako to učiniti, reći će nam ovog jutra Vojislav Đinđić, klinički psiholog i psihoterapeut. Dobro jutro i dobrodošlo. Bolje vas našao, dobro jutro. Mislim da je ovo jedna lepa tema u pravo vreme. Što se tiče pripreme prvaka, naravno, postoje te neke kratkoročne pripreme koje se sad vrše, jel tako, 10 dana pred polazak u školu, sem tih tehničkih stvari koje ste vi pomenuli, ok, da nešto češće se malo razgovara sa decom na tu temu, šta ih čeka, šta ih očekuje, da prosto na nekom mentalnom nivou se pripreme i da naprave neku mentalnu mapu toga što ih očekuje, da bi se lakše navigirali kasnije kada krene škola. U redu je da se s druge strane malo i reguliše ritam života, jer sad su uglavnom raspusti ili deca i ne idu u predškolske grupe, jer su uglavnom tokom ovih letnjih meseci to nekom malo izmenjenom režimu, tako da je malo okej da se i ritam života reguliše u smislu spavanja, ishrane, da bi se deca prilagodila i pripremila za taj neki ritam koji ih očekuje u školi, a koji će biti kudikamo zahtevniji, nemilosrdniji u odnosu na onaj neki ritam koji ih je čekao ranije u ovim predškolskim i vrtićkim grupama. Tako da su to neke, kako da kažem, te kratkoročne stvari koje sad u ovih 10 dana treba raditi. Ali ja možda ne bih sve seo na tu samo kratkoročnu pripremu u tih 10 dana i mislim, ova tema je aktualna i za one kojima deca ne kreću sad u školu u septembru, već za sve one čija će deca krenuti u nekom narednom periodu u školu. Mislim da se prave one dugoročne pripreme vrše na ipak jednom dužem i stabilnijem nivou, a one podrazumevaju to da to sad zvuči možda previše surovo, ali to nije tako zapravo, a to je da se deci još od ranijeg uzrasta, 3-4 godine, postavljaju neki zahtevi, zadaci i obaveze, naravno, prilagođene njihovom uzrastu. Jer upravo kroz to oni se navikavaju na jednu vrstu radne etike koja je potrebna za školu. Nije moguće da vi sad za 10 dana napravimo neko ko će biti u potpunosti prilagođen na školu ako on već ranije nije pokazivao neke znake prilagođenosti na obaveze i zahteve koje je dobio. Znači, čak pričamo i o tako maloj deci. Negde deca su već u predškolskom uzrastu u vrtiću stekla neka znanja. Tu učimo i slova, brojeve, stičemo neke osnove, ali tek od prvog razreda negde krećemo da učimo. Kako negde da pomognemo detetu da tu tranziciju od igre ka učenju prebrode vrlo lako? Mislim da sad i školski sistem dosta pomaže u tome. Sada je prvi razred, za razliku od možda nekih prethodnih vremena, dosta prilagođeniji deci i dosta se više radi kroz neke interaktivne metode koje liče na igru i onda je ta tranzicija između učenja i igre nešto što se lakše sprovodi. Ono što je možda za roditelje neka smernica jeste da ne prekidaju igru naglo, jer igra je bazična potreba deteta i zapravo možda i nema potrebe prekidati igru, već kroz igru učiti. Da nekako se osmišljaju načini da se kroz igru i uči, jer dete će samo osjetiti trenutak kada je potrebno da prestane da se igra i zapravo kada mu igra više nije potrebna na tom nivou. Nasilno prekidanje igre nije nešto što je poželjno, a zapravo kroz igru može da se uči i tekako. I mislim da školski sistem to u poslednje vreme više prepoznaje, a važno je da to i roditelji prepoznaju, jer ono sad da posadimo dete i da to bude samo neka striktna atmosfera u kojoj se samo uči, radi, bez šale, bez načina da se malo dete poigra, nije baš ni konstruktivna za dete. E sad, kada dođe ovako, sad mi baziramo se na prvacima, ali to je generalno negde za svu decu. Mi pričamo, kada krene ovako škola, o težini ranca, o visini cene, ne znam, ekskurzije, tako dalje, tako dalje. Ali negde ne pričamo o toj opterećenosti deteta. Mi imamo nove predmete, imamo van nastavne aktivnosti, većina deci ide na engleski, na neke sportove ili već. Kako negde da pomognemo deci da se izbore sa svim tim obavezama i sa svim tim ambicijama, što njihovim, što, eto, moram da kažem, i roditeljima?
Ja bih tu pomenuo jednu treću stvar. Pomenuli smo tu neku kratkoročnu i dugoročnu pripremu, ali ono što je vrlo važno jesu i očekivanja koje mi imamo od naše dece. Naravno da su naše očekivanja od dece utkane i naše neke želje, projekcije, to je normalno i roditeljske, ali realno očekivanje jeste zalog za mirnu budućnost u porodici. Šta znači to realno očekivanje? Pa očekivanje prilagođeno uzrastu, očekivanje prilagođeno ono što smo mi primijetili na našem detetu. Nisu sva deca ista, nisu sva deca jednako prilagođena nekim zahtevima, nisu sva deca jednako uspešno u savladavanju znanja i gradiva koje ste pomenuli, koje već počinje tako, u tom nekom predškolskom uzrastu. I to je, mislim, vrlo važan moment, evo sad za ovih 10 dana, mislim da ljudi do početka škole, mislim, roditelji mogu da iskreno stanu i pogledaju sebe i oko sebe i da negde realno procene šta je ono što dete njihovo trenutno može. I ako su očekivanja prilagođena, to dete će se osjećati konforno, srećno i ta očekivanja će ispunjavati. Ako očekivanja nadmašuju, onda će to stvoriti tenziju. Šta znači nadmašuju? Pa ja sam se u svojoj praksi sretao vrlo često sa situacijama da deca, što ste vi pomenuli, te neke obaveze, sem škole koja je sama po sebi obaveza i koja je nekad već sama zahtevna jako, deci se natovare dodatne obaveze, pa idu sad na različite radionice, programe, sportove, jezike, što ništa samo po sebi nije loše, ali u takvom režimu života deteta, da ono ide u školu, sport, radionicu, neki jezik, ukida se jedna, ono što malo pripomenuo, jedna od najbazičnijih potreba deteta, to je da se igra. Kad se dete ne igra, kad se dete ne mašta, to je onda jedan ogroman rizik za razvoj mentalnih problema kasnije u životu i generalno problema u funkcionisanju. Tako da, da se vratim, očekivanja, ajmo da prilagodimo očekivanja. Važno je da ne mora dete da bude najbolje, važno je da živi u realnim očekivanjima i ona će se u tim realnim očekivanjima i osjećati komotno da vodi jedan funkcionalan život. Tako da. E sad, tu su negde, da kažemo, i oni individualni obrazovni programi. Da li prilagođeni deci koja ne mogu negde da isprate ovaj redovan, da kažem, školski program ili pak ona nadarena deca kojima je to prosto nedovoljno, kako da se roditelji koji možda su nesnađeni u toj situaciji, koga da pitaju za pomoć, podršku, prosto da se negde, koliko je važna ta saradnja svih uključenih u proces obrazovanja? Apsolutno, posebno u takvim situacijama gde je neophodno uključivanje tog IOP-a, odnosno individualno obrazovnog programa, vrlo je važno da se to prvo uradi na jedan etičan i, ajde da kažem, psihološki pomirljiv način kada se priča sa roditeljima na tu temu, da to roditelji ne dožive kao neku intruziju, kao uvredu, već kao jednu vrstu pomoći i podrške detetu, jer mnogi roditelji takav predlog mogu zapravo da shvate na pogrešan način, zapravo kao uvredu za dete i za njih. Tako da, prvo je to važno, na jedan human i pristojan način to objasniti roditeljima, a zatim i povezati sve institucije koje mogu da pomognu i detetu i roditeljima u tim situacijama. Kažem, institucije, mislim na zdravstvene, obrazovne, institucije socijalne zaštite. To je nešto što je od presudnog značaja da bi implementacija IOP-a bila uspešna. Ono što negde moram isto da pitam, klinci, sada kada krenu u prvi razred, moraju da budu 45 minuta u školskoj klupi. I sad to je negde neki period koji je predviđen od strane stručnjaka da je njihova pažnja toliko može da stoji i toliko da drži. Kako negde naučiti decu prosto da sede? Jer znamo u predškolskom i u vrtiću nemamo tih nekih. Plašim se da odgovor na to ću morati da dam malo u jednom neočekivanom smeru. Verujem da će u nekim narednim decenijima i narednom periodu čas morati da bude redefinisan zato što se kognitivna funkcija pažnje redefinisala u odnosu na neka ranija vremena. Sada je ta funkcija pažnje prilagođena sadržajima kojima su deca izložene. Nekada su deca bila izložena sadržajima koji su trajali. Na kraju krajeva bili su ovi dugometražni crtani filmovi, bili su neki duži procesi koji su deca gledala. Ono što deca sada gledaju je uglavnom kratkog daha i vrlo često svedeno na trajanje onog reelsa ili shortsa na ovim društvenim mrežama. Tako da
Ja čisto sumnjam da će kroz 10 godina čas realno moći da bude 45 minuta i da ćete vi nekog moći da naterate u prvom razredu da bude 45 minuta skoncentrisan. Zapravo, to nije ništa tako novo i nije samo povezano ni sa ovim nekim tehnološkim inovacijama koje su sada aktualne. Mislim da je pre jedno 10-15 godina sam pročitao da deca u prvom i drugom razredu mogu da održe 16-17 minuta pažnje, maksimalno. U ovih ostalih 45 minuta to je čisto prilagođavanje i kultura deteta da ostane sedeći ili eventualno strah od posledice, ali 16-17 minuta može da se fokusira. Tako da nisam siguran da možemo decu da naučimo drže pažnju 45 minuta, a da sede... Vidjet ćemo šta će pokazati vreme. I evo, dosta je ovo široka tema, ali polazak u školu i promjena tih životnih navika je stresno za celu porodicu. Kako roditelji, sad pričali smo kako pripremiti decu, ali kako da se roditelji pripreme na sve ono, na domaće zadatke, na nov ritam života, na nove obaveze u koje ulazimo sada i to će sad trajati niz godina. Ponovo bih se vratio na ono što sam rekao, na dugoročnu pripremu. Sad, naravno, da vi ne možete odjednom tako lako da se pripremite, jer to stvarno jesu kvalitativno drugačije obaveze nego što su bile do sada za dete i za celu porodicu. Ali mislim da je tu važna ta neka dugoročna priprema da roditelji još od ranijeg uzrasta nekako nameću neku vrstu, ne obavezu u klasičnom smislu, ali zadataka i očekivanja od deteta koja oni ne rade umjesto njih. I u takvim situacijama zapravo deca stiču jednu vrstu veštine da nezavisno funkcionišu od svojih roditelja. Naravno, primereno u svom uzrastu, ali razvoj nezavisnosti kod deteta u dugoročnoj bazi jeste ključ za dobro prilagođavanje cele porodice kasnije kad krene škola i kad krene i peti razred i srednja škola, svi ti neki, ja kažem, veliki novi počeci. Suštinska je taj razvoj nezavisnosti deteta. Eto, to je možda tako najbolje opisati. Tako da sad za ovih 10 dana dete koje možda nije do sada razvilo nikakav osjećaj nezavisnosti od svojih roditelja, bit ću pesimističan, loše će se prilagoditi cijela porodica na školu. Mislim, neće se za 10 dana desiti nikakva magija. I ono što ja moram na kraju samo da pitam, taj neki strah od neuspeha. Imamo vrlo ambicioznu decu, imamo vrlo ambiciozne roditelje. Šta raditi kada dete dođe? Ne možemo sad da pričamo o prvom razredu, zato što je tu sistem ocenjivanja znatno drugačiji, ali kasnije kroz školovanje, kako decu naučiti prosto da je i poraz deo čitave te neke priče? Ja bih rekao da je model, suština. Deca većinu svojih ambicija i većinu svojih želja i zapravo načina kako se postavljaju u životu negde uče kroz model, ne kroz reči. Ako su izloženi modelu, odnosno roditelju najčešće, koji jeste neko ko se bori i ko stalno nešto radi, ali koji povremeno ima neke poraze i koji prelazi preko njih, izvesno je da će i dete to naučiti. Ja nisam pristalica toga da vi sad samo sednete i porazgovarate s detetom i prospete mu filozofiju da je poraz sastavni deo života. To detetu neće značiti ništa dok ono to ne vidi na jednom praktičnom primjeru, zapravo i modelu roditelju. Dakle, pripremamo se bukvalno od rođenja deteta na sve ono što nas čeka u budućnosti. Ajde da ne kažem baš od samog rođenja, ali od nekih onako prvih začetaka verbalizacije kad dete počne da priča, već ima smisla razmišljati o tome da se dete čini nezavisno u skladu sa, naravno, sa njegovim uzrastom. Da, i ukoliko dođemo do nekih problema, nije problem da se potraži pomoć psihologa i stručnjaka. Naravno, mislim da je to nešto što je bitno da postoji u svesti, da ne moraju ljudi sve sami. Ne mora uvek to da bude pomoć psihologa, ali nekada je to ok, posebno ako se radi o emocionalnim problemima, ali suština je da nekad u našoj kulturi postoji taj neki, to neko uverenje ili mentalitet da mi nekako sve moramo sami. Ne moramo sami i na različitim mestima postoje različite izvori podrške i pomoći. Ja vam se zahvaljam na ovom gostovanju, na svim ovim, da kažemo, uputstvima. Široka je tema, bit će prilike da pričamo o tome. Naravno, hvala vam. Hvala vam još jednom.